Das muss man irgendwie schon. Lovi čuperak. Čuperak ko se obično manđo. Neko na ka, neko donak. Al si jek čuperak plavi. Zamisli kaj. An mu gro šoro. Sarano šoro tavol bal. Lače ano šoro. Kva naj mu gro plavi čuperak. Večeg iz šofto. A pa so se, kad i keso. Jek čuperak, neka se bal, neka se. Cara an čiro šoro dol u drveniš. Cara, pa kod crveniš. Pa grit skoče nokte, igara već u lice. Pa bić hare tajneće džuvljače. Pa nešto mučila, mučili. Pa učil asa kosi šta učil. Izmešo erotkve i eremo vode. Izmešo enote i piramide. Izmešo e leptira i oforu. I o sporto i ručne radove. Tromsko bile, purane grke. A kanadi ke sosi čuperak plavi. I kanati se danima motol pošoro, pa katar o raklo pravo, junako, čer tuneska i nesprenska. Az igazi szárnyalóknak, akikre felnézünk, és akiknek hiszünk, időben le kell szállni, mert a szárnyalókban való gyönyörködés zavarja az érkezőket. A halott fa szén, a halott szén tűz, a halott tűz hamu, a hamból új fa nő. Ezért az igazi szárnyalók időben elhúzódnak, nem gyönyörködik. Nebo je nešto sasvim, sasvim široko, pa ipak može da stane u svako oko. Jer oko je veće i najveće od svega, veće od grada, od brega, veće od moga tate. U njega može da stane 100 miliona zvezda, u njega ptice da lete, u njega putevi svrate, u njega uplove brodovi. Dogegaju se kuće i trgovi, u njega dojure autobusi i dotrče svi moji drugovi. Jer oko je kao 100 mora i još jedan put toliko. Njega nikada nije prepešačio niko, ni oplovio niko, ni obleteo niko. Jedino ako mama u moje oko došeta, tad nema mesta za nebo. Za ptice i mora široka, jer mama je veća od neba i veća od celog sveta i veća od oba oka. Ako hoćeš da si nešto, lično svoje, sasvim lično, ništa na ovom belom svetu ne sme da ti bude slično. Možeš svemu biti vični, ali drugčije sve da umeš i toliko neobično da i sebe ne razumeš. I znaš šta je neobično i znaš šta nikom nije slično. Ti si i lično i prilično, i odlučno i odlično.